Ćao svima! Danas pravimo nešto jako kremasto i osvežavajuće već na prvi zalogaj. Pre nego što krenemo u akciju, zapratite moj kanal da se družimo redovno i da ne propustite ni jedan recept. Treba nam oko pola kilograma mandarina. Oljuštite ih i izblendajte štapnim mikserom. Ako ga nemate, blender ili secko će uraditi isti posao. Poenta je da dobijemo čisti sok, pa ćemo ih dobro procediti kroz cediljku. Treba nam oko 300 ml tog soka. Sipamo sok u činiju. Dodajemo 80 g šećera, 2 cijela jajeta i jedno žumance. Ubacujemo i 30 g gustina i obavezno narendanu koricu jedne mandarine za onaj intenzivan miris i ukus. Sve to dobro izmutite mikserom da ne ostane ni jedna grudvica. Sada idemo na kuvanje. Znači šerpa na šerpu, ali pazite da voda u donjoj posudi ne dodiruje dno gornje posude, a temperatura neka bude srednja. Kada osjetite da se fil lepo zgusnuo, kuvajte ga još nekih 5 minuta. Kada ga skinemo sa vatre, dodajem 70 g maslaca ili margarina. Promešam da se otopi i ostavim da se potpuno ohladi na sobnoj temperaturi. Dok se to hladi, prelazimo na beli kremasti deo. Pomešati 500 g krem sira sa 70 g šećera u prahu. U posebnoj posudi mutim 350 ml slatke pavlake. Kada krene da se zgušnjava, dodajem onaj sir i samo kratko sjedinim. I bijeli fil je spreman. Za umakanje piškota pomešajte 200 ml blendanih mandarina, 30 g šećera i 150 ml vode. To kuvamo oko 5 minuta i ostavljamo da se prohladi. Piškote koje idu uz ivicu kalupa malo skratite sa donje strane da bi stabilno stajale. I umačite ih u sok samo sa te donje strane. Tako će ostati čvrste i lepo će uokviriti tortu. Koristim kalup od 20 cm prečnika i treba će nam oko 300 g piškota. Na dno stavljamo red natopljenih piškota.
preko ide polovina belog fila. Onda polovina onog predivnog fila od mandarina. Zatim ponavljamo red natopljenih piškota, zatim druga polovina belog fila. Samo ostavite par kašika belog fila sa strane, treba će nam za ukrašavanje na kraju. Za sam kraj odozgo stavljamo preostali fil od mandarina. Još malo dekoracije onim filom što smo odvojili i naša citrusna tortica je gotova. Ostavite tortu u frižider na nekoliko sati ili da prenoći. Izgleda fantastično, a ukus je još bolji. Hvala vam puno što ste gledali ovaj video. Ako vam se dopao recept, obavezno zapratite moj kanal i vidimo se uskoro u nekom novom videu. Prijatno!